Pre dve večeri u ponedeljak gledali smo ga u pretposlednjoj epizodi serije Radio Mileva, kao Ljubišu, nekadašnju Milevinu ljubav iz mladosti, svako prepodne. Odmah posle jutarnjeg programa pratimo dogodovštine Mašana Čerovića u Komšijama, a večeras počinje emitovanje humorističke serije Dream Team. Svakog radnog dana od 20 časova kroz 14 epizoda pratit ćemo priču o ne mnogo uspešnom futbaleru ili Iki Srdiću i futbolskom timu koji je sastavio od svojih 11 sinova. Mima Karadžić se naša u ulozi Čalije, vođe navijača, i on je danas sa nama. Dobro jutro. Jutro. Vratit ćemo se poslije na kalkanske krugove, pošto je to još aktuelno. Ima vas i u serijama i u našim dnevnim terminima. Serija koja nas sada očekuje, Dream Team, vi u ulozi vođe navijača, i to Bulburderca, Zvezdara, Beograd. Da. Kako ste se našli u tome? Potpuno drugačija priča od svega. Čalija je jedan ludak koji je sam u tučama, sav istetoviran, sav jedan onako, čak i propali vođa navijača. Ali je prepun ljubavi prema tim momcima, prema tom treneru Iki, koga igra Lazar Istovski, prema svim tim nekim, ne znam, dešavanjima. Daje se do daske. Sad je ono, možda da zaplače. Živi za futbal. Živi za futbal, živi za taj tim. Živi za taj tim. A taj tim je onako čudesan. Mislim, baš je onako neka dobra priča. I to je Miloš Radović pisao i mislim da je odličan scenariju i duhoviti je i tako. Režija Zečević. Režija Zečević. Prvi put sam radio sa Zečevićem i sjajno smo sarađivali. Odličan je, odličan. Tako da večera se očekam i ja u 8 sati nisam video ništa. Tako da ću večeras prvi put da vidim kako to uopšte izgleda. Humoristička serija nastala je u produkciji glumca i reditelja Lazara Ristovskog, je li tako? Jeste, da. Tu osveže ta neka urbana priča. Čini se da su i od Montevidea te neke sportske priče dobile zamaha i u našoj javnosti i kod publike, da ih vole, podržavaju, žive se. Da, ali znaš kako, mislim da je jako bitna dobra priča. Znaš, nije poenta samo da bude sport, nego da bude dobra priča. Znaš, Montevideo je sjajna priča u suštini, tako da i ovo Dream Team je odlična priča sa tim, sa to dvoje ljudi koji imaju 11 sinova i naprave fudbalski klub. Jako je duhovito, jako je dobro. Opet ima jednu socijalnu priču koja je odlična. Ima onako jednu finu radnju, ima jednu toplu, ljubavnu, porodičnu varijantu. Ima sve, ima serije. Mi se prosto onako nosi. Lokalna priča, ali primenjiva u širim sferama. Je, vrlo. Kada već govorimo o dobrom scenariju i o pažnji koje ove serije izazivaju, tu su kalkanski krugovi. Da. Zaista nešto što je iskoračilo u stvari u našoj medijskoj sferi, pogotovo u serijama, malo poigravanje sa onostranim, sa mističnim, najavljivano dugo, čini se sada po odzivu i ono što dolazi do nas, ispunilo je očekivanja. Ja se nadam, iskreno mene, mnogi ljudi, mnogo ljudi pita da li će biti nastavka. Ja se nadam da hoće. Serija je izazvala veliku radoznalost, veliku pažnju i prosto onako, mislim da dugo nije bilo takve serije. Nije bilo serije koja ima tu i mistiku u sebi, ima i thriller u sebi, ima i neku dobru priču, ima sjajne mlade glumce, ima ovamo, počeo Žarka Lavuševića, Vojna Četkovića, Nataša Ninković, Vesna Čipčić, mislim, ima celu tu ekipu, Nele Mihajlović, Marka Gvera, Branke Pujić, mislim da ih sve ne nabrajam. Klinci su fenomenalni, ovi mladi ljudi, mladi glumci koji su odlični. Ali interesantno, van ovog gradskog miljeja, za razliku od Dream Teama, sve to smešteno tako, ta bukulja iznad Aranđelovca, i da se sve tamo dešava u nekoj šumi koja se zove Zabran i negde iza toga, mislim, da postoji jedna takva mistična priča, odlična, odlična. Da ne zaboravimo pozorište, ipak, je li tako, tu je Zvezdara teatar, predstava Felix? Pa evo, posle dugo vremena, mislim, ono, korone i nekih zabrana, skidanja predstava, zakažemo predstavi pa ih skinemo, pa ih pomeramo, pa šta ja znam, već dovijeli smo se kako god. Felix je sad 22. to je
ono najnovije, mislim da je onako velika Beograd Felix, velika pažnja poklonjena toj predstavi i naravno... Pa dobro, i vas nije bilo 7 godina, ali tako, na tim daskama? Mene nije bilo 7 godina na tim daskama, sad sam se vratio u Felixu i to je neka dobra priča, a sa Felixom sam se vratio. A onda se desile i Tresorele. Tresorele se igraju i već idućeg mjesta 3-4 predstave, ne znam tačno, ali u Zvezdara teatru isto. To i sve snage preporučujem, a Felix je za 22. ne znam da li ima karata, ali u svakom slučaju je jedna dobra priča. Tresorele su već pozorišna lektira. Da, Tresorele su pozorišna. Ko nije pogledao, trebalo bi, u stvari, sad. Da. Ima najljepša hvala i mnogo sreće. Pa joj, sve sam ispričao, ne znam da li ima još nešto. Da, imam neke predstave, serije koje nisu na ovoj televiziji, pa ih nećemo. Kada se nakupi i bude povoda, zvaćemo vas ponovno. Dogovoreno. Sa srećom, hvala vam. Prijatno. Vi ostanite sa nama do kraja, razgovarat ćemo i